Pa se još u novi line na mom kanalu. Danas ćemo pričati o novom update-u koji izlazi za 2 dana u Brawl Starsu. Odmah ljudi moji, Brawl Stars je sada izbacio ovo detaljno. Detaljno ćemo sve da pređemo. Krećemo polako. Dobro. Novi mod ljudi moji. Brutalno, znači brutalno, brutalno update. Novi brawler. Slušajte me. Ko me je zapratio na trovu i ko je gledao live? Pokazao sam vam sliku na kojoj sam ja pretpostavio da će ovo biti novi brawler. Znači, ko me je zapratio na trovu i ko me je gledao? Link je dole u deskripciji, obavezno me zapratite za više. Novi brawler, znači brutalan je, dolazi odmah jedan skin za njega, znači brutalan. Okej. Okay. On se zove Stu i on je kao neki robot. Puca kao Colonel Ruffs, ali on puca vatru. Osim Colonel, on puca vatru, samo je to drugačije. To je novi brawler u Trophy Roadu, bit će na 10k trofeja. Brutalno. Nice. On gura kao svoje valjda igrače ili ne znam. On tako kao da gura ili beže ili što. Biće na 10k trofeja. Evo izlazi odmah ovaj novi skin za njega. To. Ljudi moji, izlazi novi challenger kao što je bio za PC Shelly, sada izlazi za Dynamaker. Okej. PC Dream Mike. I ljudi, oni nas hoće da opelješ, odmah da vam kažem. Ako znate, ne uspete ovo, možete da produžite za 30 gemova. Oni hoće samo da uzmu pare, to je to. Powerplay više nećemo igrati, znači Powerplaya više nema. Ljudi moji, Power ligu je. Imate različite lige. Gold, silver i tako to. Sad ću sve da mu... Ljudi moji, ide do Diamonda, pa ide do ne znam ja, znači bukvalno previše dobro. Okej. Okay. Morate da igrate solo ili u timu, ali ne možete ovako random tim, morate da napravite svoj. Ok. Inače, taj mod vam sam bira mape, vi ne možete mape da izaberete. Ok. I možete da banate protiv koga ne želite da igrate. Možete da banujete tog brawlera. Znači, brutalan update. I da, ovo će biti kao... Čekajte. E, ovo će bukvalno biti kao u Clash Royale, ono, Clan Wars. Kao da pobedite dve, to je bukvalno to. Znači, brutalan update. Inače, kada dostižete ove rankove, moći ćete da uzmete i star poen, znači, što je brutalno, ali brutalno. Okej. Okay. Izlazi novi skin za Penny.
Smugli Penny, Smuggler Penny, okej. Okay. Okay. Da, inače ovaj mod Power Lego možete da otključate na 4500 trofeja. Okay. Okay. Siege i ovaj Hot Zone dolaze u Map Maker. Ovo je novi skin za Bibi. Dolaze novi pinovi i ostalo. I ostalo, znači ima još nešto. To sam se mnogo čudio, gledao sam live, Azeros je streamovao sada. Mnogo me je začudilo što su naglasili sve skinove što će doći Bibi od tog novog brolera ovo. I naglasili su pinove da će doći i ostalo. Oni su nagovestili skinove. Ali što je ovo ostalo, to mi je nekako... Kao da će još nešto da dodaju, nešto što mi zasigurno ne znamo. I to je to. Oni ne sad da troluju za kit, okej. Okay. Uglavnom ste skužili. Ljudi moji, sada me slušajte. Ja imam pretpostavku kada će doći taj novi update. Sada ću odmah da vam kažem. Znači, ja sam 99% siguran. Ljudi moji, doći će taj update, kao što znate, ovo ono. Izbacit će PowerPlay. Ljudi moji, update bi trebao da dođe za jedan dan i 18 sati kada se završava sezona. Jer kada se završi sezona, oni tada mogu da ubace tog novog brawlera, mogu da dodaju taj mod, znate, da promene ovaj sistem i to. Ali to ne mogu sada, pošto se sezona završava tek za dan i 18 sati. Pa, ja mislim, po mojoj teoriji, u ponedeljak bi trebao da izađe taj update, samo da znate. I ovdje, gdje je ovaj megabox na 10 katrofija, tu bi trebao novi brawler. Znači, brutalan update, ali brutal. Brawl pas ću kupiti, osim ako mi neko ne upadne na akaunt i potroši mi sve gemove. Tako da to je bilo to od ovog videa, nastavite se uživali, ako jeste obavezno bacite like i subscribe, a mi se vidimo do sljedećeg videa. Pozdrav!